Ćao svima, dobrodošli na svom kanalu, ja sam Nenad, imam je tu sa novim videom i mislim da sam upravo smislio novi serijal na mom kanalu, a to će biti jedan film vs. drugi film, kao što sam radio sa 365 dana i sa 50 nijanse sive. Video sam da vam se super svidio taj video i onda sam odlučio da snimim i još jedan takav video za neki drugi film. E sada, pre nego što pređem i na ovaj video, hoću da mi u komentarima odmah pišete koje filmove želite da upoređujem, znači da radim koji film versus koji film, i ako ih nisam gledao, odgledat ću, a ako sam gledao, onda ću samo da vam pričam svoje mišljenje. Danas, ovde, imamo jedan film gde hoću da uporedim prvi i drugi deo. Zašto? Zato što imam totalno različito mišljenje o prvom i o drugom delu, tako da želim da čujete i to. U pitanju je film To All the Boys I Loved Before i P.S. I Love You. Znači, radi se o jednom Netflix filmu koji je izašao pre tipa godinu dana prvi deo, pre godinu i po dana je možda izašao prvi deo, a pre pola godine je izašao drugi deo i mogu stvarno vam kažem da ćete biti jako zaprepašćeni, verovatno kad čujete moje mišljenje za ovaj film, ali da, ako želite još ovakvih videa, obavezno ostavite like, da vidim koliko lajkova možemo skupimo, tipa pređemo ono 3000 lajkova, da znam da li želite još ovakvih videa. Prijavite se na moj kanal, krenu se da kažem zašto se bližimo 100.000, ovo sam sad setio, sam ih prešao, tako da. Ok, i zapratite me na Instagramu, ako do sada niste, možete i tamo mi pišete neke predloge za videe, tako da možemo počnemo s videom. Kao što sam rekao, u pitanju je film To All the Boys I Loved Before, znači ovako. Taj film, kao prvo, je rađen po knjizi, odmah, znači onako to znam i mislim to znaju svi koji su otprilike gledali taj film. I moram da vam kažem iskreno, od tih rom-com filmova koje je Netflix izbacivao, prvi deo To All the Boys I Loved Before je jedna od najzanimljivijih i zapravo jako dobrih romansa, komedije, znači rom-com filmova. Jer ja sam ranije dok sam bio mlađi, znači čak ne dok sam bio mlađi, pre tipa dve godine, ja sam obožavao da gledam takve filmove gde kao ne moram puno ni da razmišljam, samo gledam i opustim se i uživam i bukvalno najbolji film mi je bio ono, ne znam, ali kao, jako sam volio da gledam takve filmove, onda imam dosta iskustva sa tim filmovima, doduše sad sam se malo prebacio na neke ono drugačije i ozbiljnije, što je stvarno i bilo vreme. Ali da, prvo o čemu želim da pričam jeste, naravno, radnja filma. Zašto? Zato što prvi i drugi deo imaju drugačije radnje delimično. U prvom delu imamo Lara Jean koja se pojavlja, znate svi koja je Lara Jean ako ste gledali taj film, i Peter Kavinsky koji je u stvari jedan od glavnih likova, naravno. E sad ovako, Lara Jean je jedna devojka koja ima jako, jako dosadan socijalni život, znači ni sa kim se ne druži, niti je u vezi, stalno je sa porodicom, sa dve sestre i sa tatom i provodi vreme sa njima. Imala je jednog druga koji je bukvalno komšija, zaboravio sam kako se zove, i on je bio u vezi sa njenom starijom sestrom, ali su oni raskinuli kada je ona otišla na faks, a ova mlađa sestra je bila u fazonu kao, zašto moja sestra ima tako dosadan život, jebote, tinejdžerka je, a gleda sa mnom filmove subotom uveče i to je vrhunac cijele nedelje. I odlučila je da malo kopa njenu, po njenoj sobi, i pronašla je neka pisma koja je poslala onako različitim osobama, a to su sva pisma, ljubavna pisma koja je Lara Jean pisala osobama koje su joj se nekada sviđala u nekom periodu života. E sada, kad razmislite bolje, to je u stvari jedna jako zanimljiva ideja za neki takav film. Zašto? Zato što je zanimljivo, zapravo, jako je zanimljivo, i uglavnom, u prvom delu se radi o tome da ta pisma završe kod svih različitih osoba tako, i onda ona odluči da bude sa jednom osobom od njih u vezi, odnosno sa Peterom Kavinskim, ali to da bude više kao fake veza kojom će onda napakosti svoje bivše, onako da je nabije na nos, a ona će da bude u fazonu kao, u vezi se imam neki zanimljiviji život, i da prekrije to da se ložila na sestrinog bivšeg dečka. I uglavnom, tako film počne njihova veza kao ono ništa sad specijalno, oni su kao tu fake vezi, imaju neki ugovor i to sve, što je zapravo jako slatko. Mogu iskreno vam kažem, film, kao taj prvi deo se meni baš svidio, i ne kao samo meni, čak ono, ljudima je guilty pleasure, mogu ga gledati da uživaju u tom filmu kad god hoće, zato što pod broj 1, to je, ja mislim, ono kao debut film Noah Centineo, znači njegov kao prvi tako veliki film. I to je jedan jedin njegov film koji valja, gde on dobro glumi i gde mi se on sviđa kao lik. I znam da su se nakon toga svi ljudi na cijelom svijetu bukvalno naložili na njega i bili kao, a no, sam ti nema ono. Posle toga je bukvalno postao... It matters not what you've done, but what you do with what you've done for others. Ne znam, ali baš ono kao otišao je downfall. Prvo, filmovi u kojima glumi sve gori do goreg, uključujući drugi deo ovog filma. On
kao šta je uradio sa svojim izgledom. Okej, dobro, mislim, on je možda srećan i voli što tako izgleda, ali kao, ja ću kažem samo dobro. I jednostavno, njegovo ponašanje van filma, jako je ne, zapravo nesimpatična osoba, jako je antipatična, samo sam tako odmah trebao kažem. Uglavnom, da. Znači, onako, to je prva radnja filma, znači oni su tako na kraju i završili zajedno i sve to zapravo su završili u vezi, a u drugom delu filma nam se dešava to da on odjednom u toku njihove veze počne nju stalno da kulira i da ide kao, da ide na utakmice, ono, da je se ne javlja, da provodi vreme sa svojom bivšom i da ništa ne govori svojoj devojci sadašnjoj. I zapravo odjednom ona počne da provodi vreme sa drugim likom, John Ambrose, kojem je isto stiglo jedno pismo zato što se ložila i na njega i tako ona osjeća da se možda čak i zaljubljuje u njega, ovo ono bla bla. I skroz oni tu nama ubacuju novog lika i zapostavljaju Petera i njenu vezu i nekako stavljaju na stranu i njega, gde sam čak njega u ovom filmu smatrao i kao sporednog lika. Plus, pored toga što je bio sporedan lik, bio je jako, jako iritantan. Znači svaki put, da li to zato što sam između prvog i drugog dela gledao mnogo filmova gde on glumi da je bio katastrofalan ili zbog svega što radi ovako kao koliko je iritantan i na Instagramu i svuda gde god ga vidite. Ali da, u drugom delu je bio jako antipatičan i jako kao ok, dobro je što imaš to manje screen time-a. Slušajte, evo ovako, znači prvo. Gledao sam nešto što ljudi kao smatraju zašto je ona izabrala na kraju ipak da ostane sa Peterom u vezi. Na kraju drugog dela filma. Ne znam da li je to bilo tako po knjizi, ali ljudi su bili u fazonu kao to je zato što drugi deo filma zapravo hoće da pokaže ono kako ljudi stvarno reaguju u vezama. I sad kada bi ja bio u vezi sa nekom osobom i čak i ako bi ja sumnjao da me vara ta osoba i sve bukvalno, do kraja bi ipak ostao sa tom osobom zato što je volim. Zato što je volim. Isto tako je kao Lara Jean ostala sa njim na kraju, iako je pokušala da bude i sa Johnom, poljubila je Johna, ali je bila u fazonu kao ja sam zamišljala Petera sve vrijeme. Iako u celom tom drugom delu Peter ništa nije imao dobro i zanimljivo prema njoj toliko i u svakom momentu je bio kao u fazonu aj zdravo, zašto smo nazvali u vezi. Bukvalno. I to je mene nekako dovelo, ali ja smatram iskreno da koliko god se oni vole, kao nakon svega toga, samo jednostavno treba da raskinu ako im ne ide veza, zato što nećete se patiti toliko dugo, ali dobro, samo čekam da snime treći deo koji će još dodatno da uništi. Okej, još jedna stvar koja mi se sviđa kod tog filma, ovo generalno mi sviđa i u prvom i drugom delu filma, zašto? Zašto je Lara Jean ista glumica u oba filma, jeste što imaju tu kao, imaju glavnu glumicu koja je Azijatkinja, što se opet ne promoviše toliko po filmovima. Kad gledamo onako sada, kad gledamo različite rase, crnce su počeli ljudi se više da ubacuju kao glavne uloge i sve to. Doduše, Azijate jako retko možete da vidite. Ja sam gledao, eto, jedan jedini film gde se sećam baš kao da su Azijati bili glavni likovi, Crazy Rich Asians, a za ove sve ostale filmove gde ubacuju Azijate, uglavnom to budu neki kao vođe nekih mafija ovo ono, i evo ovaj film također ima to predstavljanje Azijata, znači kao nju prvu glavnu ličnost u tom filmu. Sljedeće poređenje koje imam da vam pričam jeste estetika prvog i drugog dela. Prvi deo, sasvim korektno, znači ok, ništa sad wow, zašto? Zašto je klasični tinejdžerski film koji se dešava kod kuće, u školi, negde napolju, kad su njih dvoje zajedno, na onoj ekskurziji šta su bili ski trip, ono kad su bili u onom džakuziju i svemu tome. I, okej, ta estetika je ono klasična, obična, dok u drugom delu, znači ja ne znam ko je režirao drugi deo, ko je radio edit bilo šta, znači color u drugom delu, film je toliko zelen da ja ne mogu vam opišen koliko je mene to nerviralo i koliko je meni smetalo da ja gledam film zato što je skroz zelen, zašto je sve zeleno, znači bukvalno, pogledajte njenu facu, njena faca je zelena, pogledajte njegovu facu, svi su ljudi zeleni, svi zidovi su zeleni, svaki plafon, svaki, znači idete ovako kao, ovdje, evo sad ja sam ovako malo svetlije zeleno, ali ovi uglovi su svuda tamno zeleni i to je ono što se meni ne sviđa, to je ono što ljudi rade na efektima, na slikama na Instagramu, znači bukvalno ispada kao da je neki loš youtuber ili loš influencer uzeo i izeditovao im ceo film da bude tako zelen zato što oni hoće da im se ta zelena slika slaže uz feed. Nikako ne volim da vidim filmove koji imaju tako loše efekte i tako loše boje. Imali smo u prvom delu hot tub scenu, kad su njih dvoje bili u onom džakuziju i kad znate šta se već desilo između toga u toj fazi. Ali okej, to vam je bilo u fazonu kao drugi ljudi će sad da ih smaraju, naravno, ali nema veze, njih dvoje će da ostanu zajedno jedno u drugo. Okej je bilo. Okej.
da bi oni sve to uradili u drugom delu, da bi oni sve to uništili i bukvalno tu jednu jako dobru scenu u drugi deo došli i ubacili kao, e, ja nisam čekao uopšte tebe u tom džakuziju. I to je deo priče koji mi se nije svidao, zato što ispane on je čekao svoju bivšu u stvari u tom džakuziju i ova se pojavila i kao to se sve što se desilo tada, desilo, eto, tako, samo bez veze, a on je u stvari čekao svoju bivšu devojku. Znači, to je moment priče koji, ako je razvijen i po knjizi, ja mislim da je iz knjige trebao da bude izbačen, ako ne iz knjige, bar iz filma, kad su režiseri bili kao, e, ovo ćemo da ubacimo, ovo ne, trebali su da budu kao, ovo nećemo da ubacimo. Zašto? Zato što je loše da taj neki vrhunac njihove veze dođu i u drugom delu dodatno unište i dodatno polome, ipak ih na kraju ostave da budu zajedno. Ok, sad hoću da pričam o levelu cringe-a u ova dva dela. Naravno, u oba postoji, i u prvom i u drugom. U prvom postoji tako neke kliše fore i tako neke nešto što smo čuli milion puta i što bismo bili kao ono, ali nije ni u jednom momentu toliko zabolelo da je toliko zasmetalo kao da je jako, jako cringe, osim u momentu posjeća kuzija kad je on bio u školi, kao počeo se da reslušite ovdje nam se čeniko se smeje Larry Jane, ono da, kao bla bla bla. To je stvarno bilo meni kao, uff, evo te, dobro. Ali, ostatak je bio skroz okej, okay. Znači nije bilo ništa u fazonu sad ono kao, ne mogu da gledam, bukvalno kao što su ostali filmovi tipa The Kissing Booth, Perfect Date i tako ti filmovi, katastrofa, ali u drugom delu, drugi deo mogu strpam s tim ostalim filmovima jer je toliko bio kliše i toliko retardiran, znači kad je likuša, kad se John Ambrose prvi put pojavio u onom staračkom domu kod nje i kad je ona prosula ono sve i kao nešto se na tome, i ona kad je počela po onim lopticama da se nešto kliže i da padne, vidi, ne samo da su rečenice bile cringe, nego su i radnje i dešavanja bile dosta cringe, ali okej. Okay. Ajde sad da stavimo to na stranu. Znači, kao što sam rekao, sviđa mi se u oba filma to što dosta predstavljaju kao realno neke tinejdžerske veze i kao tinejdžerske situacije u svemu tome. I u prvom delu imamo baš kao njih dvoje koji su u početku fejkovali vezu i onda su na kraju zajedno, stvarno su se zaljubili i krenuli da provode vrijeme zajedno i onda su likovan njihov snimak, šta već se desilo. Sve je to nešto što se tinejdžerima jako često dešava i nekako mogu lepo da prenesu osjećaj tinejdžera, pogotovo Lara Jane i njena sestra, imali su taj neki odnos koji ima dosta ljudi koji imaju tako zdravu vezu između porodice i svega toga. I onda mislim da kao nešto što stvarno onako realno što mogu da pokažu. Mislim, slažem se i za drugi deo da je to kao ako se njih dvoje već toliko vole i ako su zajedno zato što se jako vole, okej je da ona na kraju izabere njega, ali nije toliko film onda treba da se skoncentriše na Johna, zato što su bukvalno, umjesto Petera su bukvalno Johna stavili onako u centar tog drugog filma kao njen glavni interes i sve to, da bi ona na kraju ipak izabrala Petera, iako ono, je bio sve vrijeme zapostavljen u toku celog filma. Ali okej, okay, šta da vam kažem, ne znam, činjenica da je ona sve vrijeme od Johna krila to da je u vezi sa Peterom i onda je Peter bio kao bunija. Mislim, to mi je reklo dosta i to, tu sam, meni je bilo žao što su oni na kraju ostali zajedno, stvarno mi je bilo žao. Nikad mi nisu bili kao ono, a wow, sad su savršeni, šipujem ih. Bilo mi je lepo u prvoj vezi, sve to super, ali u drugoj jednostavno nema ni malo hemije, ničega. U drugoj si izgubilo sve to iz prvog dela i zato smatram da su trebali da ostanu na prvom delu i da nisu morali da uvode ovo. Jer sada ako budu snimili treći deo, šta će u trećem delu da urede? U trećem delu će ubaciti sljedeće pismo, u trećem delu će Petera opet vratiti sa svojim bivšim i u trećem delu će se njih dvoja opet posvađati i na kraju će opet završiti zajedno. Jako je očigledno i jako kao ono, to je to. Mislim kao, generalno ako želite da vam snimam još ovako za neke filmove, više bi me zanimalo da radim poređenje između dva filma koja imaju neku sličnu radnju, ali su različiti. Znači, ne kao prvi i drugi deo, iako i ovo mi je zanimljivo, nego baš kao 365 i 50 nijanse sive. Zašto? Zato što imaju jako sličnu radnju filmovi, tačnije sličnu temu, ali su različiti, drugačiji. I zato mislim da je zanimljivije takvo poređenje i pišite mi obavezno u komentare što tako želite. Nemam šta više da vam kažem, to je moje mišljenje, hoću da čujem vaše ispod u komentarima, koji deo je vama bolji, prvi ili drugi. Ako vam je bolji prvi deo, lajkujte video i prijavite se na kanal, ako vam je bolji drugi deo i tad lajkujte video i prijavite se na kanal da ja znam koji je vama deo bolji. Pogledajte najnoviji video na ovom kanalu i možete pogledati tu ovu playlistu sa serijama i sa filmovima i mi se vidimo onda u sljedećem videu.